Zdravo drugari! Zdravo! Dobrodošli u novu epizodu Toka Boka! Da li ste spremni za novu priču? Jel ja sam? Neka počne! Sasa, mama! Da, dušica moja lepa! Danas sam čula da idem u novu školu. Da, dušo. Hajde, idemo u školu. Jedva čekam da upoznam nove drugare. Da, ja jedva čekam da se ti super složiš. Hajde, idemo. Idemo, jedva čekam. Uzmi jednu knjigu, znaš da ne možeš da zaboraviš. Znam. Hajde, idemo. Duše, ti ću ja sa tam, znaš da volim da idem sa tam. Znam. Stavi naočare, nemoj da ne bude da gledaš. Svako danas imamo kontrolni. Nećeš imati kontrolni prvi dan tije škole. Dobro. Poranili smo sat vremena. Možemo i da lepo, lagano da idemo. Ne vreniti ništa. Mama, kako je sat vremena? Imam 5 minuta do početka škole. Pa, okej, onda žurimo. Uhu! Okej, duša, je li ovo tvoja škola? Jeste. Drago mi je. Mama, a kad skidam protezu? Pa to ono kad ti kaže doktorica. A šta misliš, kada? Pa ne znam, nisam sigurna. Možda su tako 2 mjeseca, 3, 4, 5, 6, okay. 7, 8, 9, 10. A možda i uskoro. Hajde. Okej. Polako uđi i nemoj da trčiš. Dobro. Po hodnicima. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam nova učenica. Nova učenica, Bože me sačuvaj. Okej. Gde je taj lik? Oh my god. Fikica glefa dječaka. Ja sam da ovaj godini dance party. Oh my god, nam go bevojem. Moram odmah da prižem. I bože dragi, vidi je kako je smješna. Šta sam smješna? Deco, nemojte tako. Sram vas bilo, nemojte tako da se ponašate. Učiteljice. Šta je bilo? Neko mi je ukrao knjigu. A bre, daćemo ti novo, ne drami sad, nije to problem. Sad i... Dobro. Ajde. Vi, djecu, ste imali već čaš, šta stojite ovde? Pa, imali smo i veronauku. Dobro, onda sedite i užinajte. Dobro, šta god. Ok, sad je vaše, djecu, sedite. Sedi ti. Okej, deco, kao što znate, dobijete novog učenika. Okej, smiri se, trebaš da se predstaviš. To je Anja. Zdravo, ja sam Anja. Zašto? Da li si se nekada pitala zašto imaš tako bujnu kosu. Možda zato što baš i ne znaš da se češljaš. Nikad nisi ni znala. A možda imaš i prljavčinu. Deca! Fuj, smrdi. Deca! Sram da vas bude, sad ćete svi raditi kontrolni. Ama baš svi. I da ste učili i da niste. I sad ima da dobijete najteži kontrolni, ono što nismo ni vežbali. Evo vam kontrolni, imate 5 minuta da uradite. Ma dajte, gospođo! Šta me briga, nije lepo da se nekom ismejavati. Okej. Uključujem sat. Duša, jesi dobro? Nisam. Hajde, jel ima neki problem koji mogu da ti pomognem? Pa svi mi kažu da sam ružna. Ej, sad čekaj me posle škole. Idemo da te sredimo malo, okej? Mhm.
Drago mi je. A sad ti ne moraš da radiš kontrolni. I ti se pripremi za svoj ormar. Okej. Okay. Ja ću da gledam one učenike što ti se smeju. To će biti tvoj. Imate još 2 minuta! Joj, ja ne znam. Da li možda mi pomogneš? Ne Nema mogu. Prepisivanja! Okej, gospođo. Čekaj, moj kapu. Ili ćete zato svako raditi u određenoj prostoriji? To ne bih volili, jel da? Da. A sada imamo pauzu. Ovo je mala drugačija škola. Imate i veća pauza, sat vremena između. Tako da, ja idem nešto da na brzaka da obavim. Vidimo se za sat vremena. I imamo dvočas. Jedan čas sada i za sat vremena drugi čas. Nećete vidjeti vašu drugaricu uskoro. Dobro. Pa i ne treba nam. Okej, a sada na hodnik. Ne možete da budete u učionici. Hajde, idemo. Idemo negdje da te sredimo. Ne brini. Neću da ti bude tako očajan dan u školi, Anja. Znam kako je. Tako sam se ja osjećala. I zato ću da ti platim sve tvoje nove outfite. Ne morate, ja ću sama platiti. Neka, to je moja dužnost da se svaki čovjek u ovoj našoj školi osjeća lepo. Si razumela? Mhm. A sada, prvo idemo da ti sredimo kosu. Pa nikad se neće ova bujna kosa srediti. Hej, nije to tvoj problem kako će to oni da srede. Ti izabereš koju frizuru hoćeš, kako hoćeš da ti u budući bude kosa, ako ćeš malo da se ošišaš i to je to. Oni će to uraditi, to je njihov posao. Dobro. Ne brini, sve što želiš, ostvarit će se. A samo ako se potrudiš, jel da? Mhm. A sada? Reci mi, da li znaš kada ti se skida ta proteza? Ne znam. Izvini. Okej. Okay. Uđi slobodno. Hej, gospodine! Ne smete vi to tako da se to da radite. Ne smete da vam bude muka. I vi, gospođe, sram vas bilo. Ovoj gospođi treba malo pažnje da se sredi. Da vidite kakva je. Mora malo poštovanja ako želite da se sredi. A sada, ili sklonite tu facu, inače će biti svašta. Se razumeli? Dobro. Okej. Okay. Bolje bi bilo. Hvala, gospođa. Okej, okay, ići ćemo kod zubara da ti skine protezu. A i moju za mi se isprave zubi. Nosit ćeš ti drugu. Ja ću čekam ovdje da ti izabere. Daj mi tu tvoj kap. Gdje je taj frizer? Evo me. Tu sam. Okej, bolje da počnemo sa sređivanjem. Sklonite naočare. A gdje sam? Stavi ovo. Ovo ćemo da ti stavimo nešto u oči. Jel sad vidiš dobro? Aha. Okej, okay, presvuci se u ovo. Okej, okay, sad i ovdje. A frizure? Mm-mm. Probaj da vidiš kako se stoje. Iu, fuj. Ova? Čekaš na ovu? Ako možda ćeš kratku kosu, bit će... Mogu svaku. Ne, gore. Čekajte, možda kažete da ovu. Ne. Ova možda kao malo messy. Mm-mm. Ova? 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 Ne. Ova? Da. Hajde da vidimo kako bi ona stojala. Prelepo. Možda nešto drugačije da probate. Stvarno ne bi... Vidjela sam vašu drugaricu. Ne bi volila da izgledate kao ona. Šta kažete na ovo neko kratko? Mm-mm. Onda ovo punđica. Može. Okej, sad stanite ovdje. Vrijeme malo da vas sredimo. Boje? Van. Ova. Mm-mm. Ne, bran. E, ova. Mhm. Hoćete tu ili tamniju? Mhm. Hoćete crvenu možda? A-a. Dobro. Okej.
Malo to, čekajte prvo da vam... gdje je šampon? Ok, malo rastavljača. Ok, da vam se cakli. Sad je mnogo bolje. Vidite, i vi više ne smrdite. Wow, baš sam lijepa. Ok, gospođo, a sada? Malo laknice, malo. Dobro. Hoćete ovo da obučete? Ili ovo? Crveno je bolje. Ok, ja čekajte protezu. Mnogo sam lepša. Da, a sada dolazite vamo. Gospođo, ovo je vaša učenica. Wow, baš si lijepa. Znam, hvala vam, gospođo. Hajde, idemo. Idemo sad odeću. Pa imam odeću, kao što vidite. Vrijeme da se vratimo u školu. O ne, imamo još 5 minuta. Gospođo, jel vi imate auto? Ja moram da čekamo bus. Moramo da čekamo bus. O ne, eno, tamo autobus, brzo, trčimo. Trči. Proći će, o ne. Ok, uhvatila smo ga. Idemo. O ne. Evo ga, stigli smo. Sad taman zvoni. Je li tako, nastavnica? Hoćemo uspjeti da stignemo na vrijeme? Hoćemo. O ne. Okej. Evo je učionica. O ne, pazi, kliza na pod. O ne, da. Okej, brzo će se to sredi. Hajde, idemo. Okej. Deco, vratile smo se. Ko je ta učenica? Gdje je ona smiješna? Nije više smiješna. Oh my god. Sad je to njen dečko. Oh my god, ne mogu da verim da ona sad postala tako lepa. Ubit ću se. Oh my god. Hej. Da? Hoćeš da sedneš pored mene? Može, hoćeš u prvoj klupi? Može bolje u zadnju. Dobro, može. Da vi ne trebate sad da dobijete kontrolne. Ne, to nije bitno. Ok, deca, sad možemo da nastavimo čas, kao obično, jel da? Da. A vi ćete dobiti vaše kontrolne, izvolite. Šta sam učiteljici ja dobila? Dobila si 2, Anja. A jo? Dobio si 3 za svu sreću. Oh my god. Pa 3! Da si gluv. A gdje je onaj? Onaj čovečulj. No, on je otišao kući, bilo mu moje muka. A sada, kao što sam rekla, deco, nastavljamo čas. Ne mogu da verujem. Dobila sam još 2 iz kontrolnog i sada moj dečko voli onu ljigavu, smrdljivu likušu. Izvinite, kako si me to nazvala? Da, nazvala sam te smrdljivom likušom. Učiteljice, ona me je nazvala smrdljiva likuša. Šta ja to čujem? Ništa, nastavnice. Jeste, rekla mi je da sam smrdljiva ljigava likuša. E, dobro, kazana nastava za tebe. Nisam joj rekla, ona samo lupeta. Ma šta lupeta? Dobro. Da. E, sada. Šmetna krova dečka. Još sada sam dobila 2. I sad se još raspravljam sa učiteljicom. Super mi je dan. Ostavi odmah taj kontrolni test. Ustani, imaš da ribaš umjesto čistačice. 2 dana. Izvoli, uzet ćete, gospodice, nema metla za vas. Čekajte, moram da obrišem stolove. I sada krenem da ribaš pod. Odmah. Neću, zato što ovo nije moj posao. To će biti tvoj posao ako nećeš da dobiješ ukor od deljanskog starešine. Što sam ja. Tako da, krenim da brišeš pod. A dobro, bija mi onako traći ukor. Onako krenim da brišeš pod. Dobro, evo. Najgori dan u životu. Ok,
Okej, deca, a sada nastavimo sa vama dvoma. Znači, kad pročitate ovu knjigu, obavezno mi recite vaše utiske. I drugari, to bi bilo sve za danas. Obavezno lajkujte ovaj video, subscribe-te za naš kanal i drnite malo zvonce pod ako želite da vidite još neke ovakve epizode. Tako da, zdravo! Zdravo!